Pozdrav svima, radimo korenovanje za sedmi razred i u ovom videu imamo dve jednačine. Prvi primer, kvadratni koren, imamo x plus 3 u zagradi pa sve na kvadrat daje jednako 4. Kad imamo ovako jedan broj pa sve na kvadrat ispod korena, znamo da koren i kvadrat možemo da skratimo. Ono što nam ostane stavljamo u apsolutnim zagradama, jer znamo da ispod kvadrata može da bude i negativan i pozitivan broj, jer će u svakom slučaju kad se podigne na kvadrat biti pozitivan. Dakle, imamo apsolutno x kroz 3 da je jednako 4. Odavde sledi, kad imamo ovako apsolutne zagrade, onda znamo da imamo i dva rješenja. Odnosno, ovo x kroz 3 može da bude i negativno i pozitivno, jer kad se oslobodimo apsolutnim, svakako će biti pozitivno. Tako da možemo ovako da stavimo da x kroz 3 može da bude jednako 4 i x kroz 3 može da bude isto i minus 4. U prvom primjeru ovde gore x kroz 3 je jednako 4. Pošto tražimo nepoznati deljenik, dobijamo rezultat kao 4 puta 3, odnosno imamo da je x jednako 12. I to će biti prvo rešenje x1. Ovde u drugom delu imamo da je x jednako, dakle imamo sad minus 4 puta 3 i odavde će x2 biti minus 12. Dakle, to su ta dva rešenja ove jednačine. Idemo na drugu. Imamo kvadratni koren 16x na kvadrat da je jednako 1,1/4. E sad, ovde ne možemo da skratimo kvadratni koren. Zašto? Zato što nam 16 nije na kvadrat. Sad možemo na dva načina ovo da rešimo. Jedan od načina bi bio tako što bi odvojili, s obzirom da ovde imamo puta između 16x na kvadrat. Možemo to drugačije da napišemo kao koren iz 16 puta koren iz x na kvadrat i to će biti jednako. Mešovit broj možemo da pretvorimo u razlomak. 1 puta 4 je 4, 1 5, dakle 5/4. I sad bi ovde imali koren iz 16 nam je 4 puta. Ovde sad možemo da skratimo pošto imamo samo jedan broj. Dakle, x stavljamo u apsolutnim zagradama da je jednako 5/4. I sad odavde imamo da je, dakle, apsolutno x će biti jednako, dakle, tražimo nepoznati činilac, dobijamo ga kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem. 4 možemo zapisati kao 4 kroz 1 i odavde će biti da je apsolutno x jednako 5/4 puta 1/4, odnosno imamo da je apsolutno x jednako 5 kroz 16. I odavde samo napišemo da imamo dva rešenje, jedno je da je x 5/16, a x2 bi bilo da je x minus 5/16. Dakle, znamo da u apsolutnim zagradama može da bude i negativan i pozitivan broj, da će dati isti rezultat, to jest pozitivan broj. E sad, rekla sam da ovo može na dva načina da se radi. Dakle, ovo je bio jedan od načina. Drugi od načina, pošto znamo da 16 ima koren, mi možemo 16 da napišemo kao 4 na kvadrat, pa puta x na kvadrat. I sada bi ovde mogli sve pod isti kvadrat da stavimo. Dakle, 4x pa sve na kvadrat. I onda bi mogli da skratimo i onda bi dobili ovako apsolutno 4x. Da je jednako, ovde smo imali da je to 5/4. I sad kad bi ovo rešavali ovako, kao ova jednačina, ovde bi pisali da je 4x jednako prvo 5/4, a kao drugo rešenje bi imali da je 4x jednako minus 5/4. I sad se vraćamo na ovo isto. Dakle, imali bi da je x1 jednako, ovde bi množili pa bi to bilo isto 5/16,
a ovde bi bilo samo minus 5 šestnestina. Dakle, dobijate potpuno isti rezultat, samo što radite na malo drugačiji način. Dakle, ovo je uz pomoć stepenovanja, dakle, mi smo 16 zapisali kao 4 na kvadrat, a ovde u prvom delu smo samo odvojili korene, pa sad ne znam koji je vama način lakši, vi radite tako. To je to, pozdrav!